I za kraj da vam predstavim još dva manja predstavnika ove vrste voblera, to je rapale. Radi se o rapali Countdown u dužini od 7 cm i 8 grama težine. Live aju boji koja verno imitira znači neku beovicu, plisku ili šta god. Dobra je za lov pastrnke, klena, bucova, bandara, tih sitnih grabljivaca, dok je za štuku smuđa malo mala, po meni kratka, sitna, mala varalica. Radi se o varalici, tonućoj varalici od balze, bez zvečke, o mutavoj varalici koja nema šta mnogo da se priča, to je stari dobri Countdown od 7 cm znači. Evo možete da ga vidite. A jedna varalica koja mene mnogo impresionira je rapala Ripin Rap, koja je ovako nekog šedastog oblika, dužine je svega 5 cm i težine je 9 grama. Bude koru Red Fire Crowdead. Po meni je ovo boja raka, ako su to na to mislili, pošto se ne razumem baš u... nepoznate su mi te reči. Crnkasta leđa, bokovi crveni, žuti stomak. Ona kada se zakači, stoji znači evo ovako. Može da se vertikalno s njom pretražuje, bacite, ona roni, pošto nema dubok zaron joj je variabilan, znači piše variabil, što znači da dokle je puštate ona će dotle da roni. Na 5 cm 9 grama težine joj dozvoljava da ode dole do dna i onda da je polako dižete i spuštate bukvalno vertikalno, gde ćete uvek da iščačkate, zavisi od veličine, ova je 5 cm, postoji od 7 cm, uvek će da je napadne bandar, smuđ ili tako neka druga vrsta ribe, a prilikom povlačenja klasičnog ona se nagne ovako napred i radi ovako ne sitno, onako relativno sitno radi ovako i sa dosta jakom zvečkom. Evo čujete, dosta jakom zvečkom, mislim da je izuzetna za lov klena, što ćemo i probati s proletja. Sad su još velike vode izlivene, ali nadam se da ću sa ovim lepo pecati klena, mada vidjet ćemo, bože moj. I za kraj hoću da vam pokažem 3 varalice koje se malo odvajaju od ostalih. Naime, reč je o Deep Jointed Shadu u dužini od 9 cm i težini 25 grama, čija je dubina zarona od 3,3 do 5,4 metra, znači oko 4-5 metra mu je zaron. Dekor je isto Crown Gold i ova varalica sa ovolikim kljunom, pogledajte taj kljun, pravi veoma jaku vibraciju i ima veoma jake zvečke, čujete i sami, koja je predviđena za lov soma, krupnog smuđa i ostalih krupnih grabljivica, ali veoma krupnih znači. Lepa, izuzetna varalica sa jakim VMC trokrakama,
a pored nje mogu da vam pokažem i Rapalin Deep Tail Dancer, plivajući model od balze koji roni do 12 metra na trollingu. Pošto je predviđen za trolling, odnosno za vuču iz čamca, sa ovim kljunom, pogledajte koliko je to kljun u odnosu na moje prste, znači. I on je predviđen za, znači, povlačenje iz čamca. Težak je 42 grama na svojih samo 13 cm dužine, 42 grama, što je mnogo dobro za lov veoma krupnog smuđa, štuke, soma i ostalih krupnih grabljivica, znači. I posljednji model koji je meni veoma drag je Max Rap 14. Naime, radi se o wobleru sa izlomljenim kljunom, što bi rekli ljudi, mislim, prostim rečima, izlomljenim kljunom. Radi se od balze, plivajući je model, zaron mu je od 1,5 do 2,7 metra samo. Zašto kažem samo? Zato što je to velika varalica koja može da se vodi i trollingom, dug je 14 cm, širok negde 5 cm i debljine, ne znam, 2,5-3 cm, znači wobler koji je ogroman, ali 14 cm je dug i 45 grama je težak. Ali ova varalica može da se zabacuje i sa obale, a pošto je, mislim, tamo da ima štuke, basa, baš štuke i basa, mada hoće i som da pokupi ovo kada priđe obali, znači bez problema, znači. Možete ga voditi tako što zabacite, dignete vrh štapa i on polako ide ka vama, lagano motate, para površinu vode, što štuka i bas veoma vole i daje izuzetne rezultate pri takvom namotavanju, dok kako spuštate vrh štapa, vi tako njega zaranjate, ja mislim do 1,5 m da može da zaroni, a prilikom trollinga pa čak i cela 3 metra. Mada je ovaj wobbler univerzalac, pa možete kako s obale, tako i trollingom da ga vučete. Reč je o boji Live River Shed, koji je, znači, univerzalac i predstavlja jednu malo veću ranjenu ribicu koju, ne znam, napadaju, ma i smuđe napada i sve živo. Koliko puta ste pecali belu ribu pa uhvatite bodorku od 200 grama koja ima tragove zuba smuđa, štuke, znači bez problema, znači napada, bez problema će je napadati i grabljivci od 30-40 cm, mada ljudi imaju averziju prema velikim wobblerima, ja ne, jer ovim izbjegavamo sitne varalice, sitne udarce sitnih riba. E pa, drage moje kolege, toliko u ovom delu, u ovom klipu o predstavljanju Rapala wobblera, koji su nam opet, rekoh, stigli iz finske firme Rapala, čije je predstavništvo u Zagrebu u Hrvatskoj, koje se zove Normark Adriatic firma. Ovo je bilo sponzorstvo što se tiče Rapala wobblera, a u drugom delu klipa ćete vidjeti šta su nam poslali od marke Storm. Hvala još jednom i vidimo se u drugom delu klipa. E pa, dragi moji, u ovom klipu ste vidjeli šta su nam poslali što se tiče Rapala wobblera. Mi smo prezadovoljni, oduševljeni i
ne znam, ko ne bi bio oduševljen da dobije toliko varalica. Znači, naravno, pošto mi obični ribolovci nismo nešto, nemam pojma tamo, profi ko što neki misle, ali u stvari, u principu svakog bi obradovao ovakav poklon i još jednom se zahvaljujemo firmama koje su nam sponzorisale naše pecanje i uživajte u daljim snimcima ekipe Pecanja sa Zlatkom. Šerujte, subscribeujte, komentarišite i to bi bilo to. Mi smo tu zbog vas. Bistro i vidimo se na vodi, nadam se.